Saluton, mi nomiĝas Tijana, mi lernas Esperanto. Tijana, na koliko svetskih jezika možeš da se sporazumeš sa ljudima? Na 12 jezika, pored srpskog još 11. Da čujemo, koji su? Engleski, francuski, ruski, makedonski, bugarski, ruski, turski, albanski, šta je još bilo, da, arapski, hebrejski, esperanto, nemački, ja ne znam da li sam sve rekla. Tijana Majstorović je učenica 8. razreda izdvojenog odeljenja osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u Zvečkoj i veoma je talentovana za učenje stranih jezika. Svoj talenat, učenje u školi i dostupnost savremenim tehnologijama iskoristila je na najbolji mogući način. Ima dosta sajtova za upoznavanje raznih ljudi čitavog svijeta i onda mi je nekako bilo, želim da ih razumem, nisam znala tada ni engleski uopšte i onda sam krenula polako, prvo engleski pa onda ruski, francuski u školi i onda je sve tako počelo, učila sam jezike slične njima. Potom je usledila nova stepenica, internet i društvene mreže omogućili su da u pomoć priskoče prijatelji. Facebook mi je nekako najlakše za komunikaciju, Messenger i ostalo, zato što mi je nekako najlakše tu, dopisujem se i sve mogu da vidim razne novosti i to. A drugari s kojima se najčešće dopisujem, evo na primjer on, Mackenzie, on je iz Australije, mi pričamo na engleskom. Onda imam Louis Arnaud, on je iz Francuske, pričamo na francuskog i on uči isto srpski. Onda imam Mohameda, on je iz Indonezije. Neko vrijeme sam i učila indonežanski, ali sam stala zato što nisam imala mnogo vremena, spremala sam se za takmičenje. Onda Brian, on je iz Meksika, treba da krenem da učim španski pa će mi on pomagati, meksički španski. Onda Sergej Kotov, on je iz Ukrajine, ali pričamo na ruskom. Imam Ahmed Hussein, on je iz Egipta, zajedno pomaže mi da učim, pošto ja učim arapski kojim pričaju Egipćani u Egiptu, pošto ima različitih dijalekata. I imam Sabijan, on je iz Albanije, pričamo albanski. Ana Bahebel Arabija, avi busk sa Mubtadija, to je bio arapski. Što se tiče hebrejskog, šalom, ani Tijana, ani bet arba isre, vani mi Serbija. Ova talentovana devojčica polovinu maja odlazi na državno takmičenje iz francuskog i srpskog jezika, za što se ozbiljno priprema sa svojim nastavnicima. Ali u moru obaveza za nju je stiglo jedno veliko iznenađenje od televizije Prva. Ona će sa svojom bakom u avgustu otputovati u Izrael. To je bila emisija Dugme sreće. Ja nisam prvo ni znala, zato moj razredni Vladimir Sarić je mene predložio kao, pošto su oni tražili neko dijete koje bi trebalo biti nagrađeno za svoj trud i koje zaslužuje neku nagradu. I oni su mene predložili s obzirom na to da učim jezike i onda došli su u školu jednog dana. Ja nisam ni znala da je to stvarno zbog mene. I onda kad su mi rekli to za Izrael, meni je stvarno jaka želja bila da odem u svetu zemlju, da jednostavno prelepa je zemlja i mnogo drugova znam tamo i želim da ih upoznam. Pre odlaska u svetu zemlju, Tijana će morati da se opredeli za srednju školu koju će pohađati naredne 4 godine. Njen izbor je logičan sled pokazanog talenta, a to je Filološka gimnazija u Beogradu.